Koje za nedelju dana počinje nova školska godina, pa verovatno oni najmlađi jedva čekaju da se upoznaju sa novim drugarima i zakoračit će u novi svet. Međutim, prirodno je da roditelji brinu za decu i da žele najbolje za njih, kako bi mališani krenuli u školu na pravi način. Zato idemo do Kikinde, tamo je kolega Branislav Grinov. Dakle, Bane, kaži nam, koje to savete pedagozi i psiholozi daju roditeljima đaka prvaka pred početak školske godine? E pa, dragi kolege, vrlo dobro znate da je đačko doba jedan potpuno novi život u koji smo svi zakoračili i da je to nešto što se pamti celog života. Mi smo u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin, gde će 1. septembra u školu krenuti više od 560 učenika i 70 prvaka. Svi oni biće naravno i uplašeni i zabrinuti, ali presretni, a roditelji recimo imaju ogromnu ulogu u svemu tome da deca sa osmehom dođu u školu i iz škole sa osmehom i odu. Ovoga puta pričamo sa školskim psihologom u osnovnoj školi Žarko Zrenjanin, Snežanom Mirić-Dejanović. Snežana, izuzetno važan period za naše mališane, roditelji imaju i tekako veliku ulogu. Šta im preporučiti, kako deci pomoći, kako roditeljima pomoći? Upravo vi ste rekli zaista veliki broj važnih činjenica. Polazak u školu je jedan od najvažnijih životnih događaja i u životu porodice, ali i u životu same škole. I to je jedan svečan i važan događaj. Roditelji mogu mnogo da pomognu i jako je važno da dete taj dan, taj prvi svečani dan doživi pozitivno, bez stresa, a roditelji mogu da pomognu upravo razgovorom sa detetom, a to je šta je ono što dete očekuje u tom prvom danu, ali i u svim ostalim danima. Sama škola je ustanova sa kojom će roditelji, odnosno sama porodica, najduže sarađivati u procesu obrazovanja, celih 8 godina. I školu je potrebno predstaviti ne kao tešku obavezu, već kao potrebu, jer je škola ustanova u kojoj se stiču temeljna znanja za ceo život, čitanje, pisanje, računanje, ali tu se stiču i prijatelji za ceo život, upoznaju se novi drugari. Polaskom u školu ne prestaje period igre. Naprotiv, polaskom u školu uče se upravo nove igre i sama škola je mesto koje omogućava da nas odvede na mnoga druga mesta, da upoznamo mnoge nove ljude i naravno da upoznamo mnoga nova znanja. Ono što je takođe jako važno, to je da roditelji ne pokažu svoju uznemirenost. Sigurno je da postoje mnoga pitanja, nedoumice, da li će se snaći, da li će biti dete uspešno, da li će upoznati i da li će biti prihvaćeno od strane svojih vršnjaka. Dakle, to je potpuno normalno, ali je važno da to ne pokažu i da ne prenesu na dete. Ono što mogu narednih nedelju dana da urade, to je da prošetaju do škole, da pokažu detetu put do škole, da se poigraju ispred škole, posle toga da odu na sladoled ili na neki sok. Zatim, takođe, mogu da ispričaju kako je to bilo kad su oni krenuli u školu, pokažu neke svoje fotografije, obavezno da se podsete nekih znanja koja su već deca usvojila u vrtiću, s obzirom da su vaspitači puno radili sa decom, i obavezno da se fotografišu tog dana sa osmehom da dođu u školu, sa osmehom da se vrate, jer radosti u detinjstvu su osnova za hrabrost u odraslom dobu. Divan zaključak našeg razgovora. Hvala vam puno. Hvala vam. Eto, dakle, tako stoje stvari i uskoro naše mališane očekuje jedan potpuno novi život. Draga deco, vrlo dobro znajte, dakle, i to će vam reći svako biće od kolevke pa do groba, najlepše đačko doba, tako je bilo, a Boga mi i biće. Toliko. Evo, baš i Dragan to komentariše. Tako je, Bane, složit ćemo se svi ovde. Hoćemo, naravno, naravno, da je uvek lepo vratiti se mislima, makar u te školske dane, prisetiti se svega. A jeste bilo najlepše, zaista jeste. Moram da se složiti. A znaš šta je?